ustaje znači slobodu širi stav. Ne može biti pogled sistematizacije. Slobodu širi stav. Pustite i glavu, znači kompletno srce. Onda kako je prišli, povlačite ustaje gore, može? Ajde, probaj. Dajmo tempo. Ajde, ulazimo. Srce, njega, srce. Nazad. Sad. Vidite kako nešto smo radili zategnije, znači ruka ovde na ovu žilu. Ok, probaj da priđeš. Ok, ne može ovo, ok. Sotto kajte nage, idem sa spolne strane. Ova ruka koja, da kažem, desno. Ovo. Može da radi dve varijante. Može da radi da levo uvedom pad. Druga varijanta. Ovo. Ona takođe beži. Ana hvata super položaj, zato što je u ovom stavu, vidjet ćete kod nekih ljudi rade ovo. Ovo ne niko, ovako ne jedincu, ne rade za što su dobri, ja sam pasivan, znači ona nije pasivna. Pa, ako ja sklonim ruku, ona ustaje. Ja spuštam dole, ona se ali sve vreme u aktivnoj situaciji. Kada je ova ruka, može ide tu. Ok, dajem nekih šutnu zbog toga, povlačim, ona beži malo ne. Ja li dajem dodatno zamah, ali ne malo beži od ove druge noge. Pa, i ovdje. Može? Su unutrašnji stan. Хорошо. Супер. To sam htjela. Zatim, i može? Hvala.
ti još jedan korac prema. Koji? Iseljenac. Sutijaši. Tenka. Sad. Pan. A vidi, ne opiče se ovam. Ja sam išao ispred njega, skoro sam se vraćao još jednom. Ok? Bez opas. Jedan. Sad, ova noga je super, ali nemoj ovu da pogledaš ovako, da ti valjao. Ovo je distanca, da, na srcu. Ok, pa, sada, znači odavde. Samo, znači gledam ka tamo. Pa. Gledaj ka meni, desni kamen. Leva noga ide. Ovako. Par stvari da bi ti bilo lakše. Gledaj ovo. Probaj da ne startuješ iz ovog stava. Ok. Jer nije baš prirodan sa, znači, ovo je prirodni stav. Ok. Odavde ti možeš da iskoračiš onda duboko. Ok. Znači, to tegam. Sad, ovom nogu te nizam. Ovom nogu ostavljam ispred sebe. Ovako. To su sve varijante. To, ok, vrati. Ok, to može, ura, ali radili smo baš u mogu. Znači se vratiš na istu stranu. Ne, vidi, odavde, vrati se istu njegu. Ajmo ovo. Hop, stop. Vrati se taj njegu. Viđi, stop, sad, vidi ovo. Hop, to, sad, odmah istrije. Ok. To, sad. Desna ostaje ispred. Hop, samo levo. To, ok, to, ok. Ovo je bilo dobro. Znači, samo vidi još jedna varijanta, čisto zbog orijentacije. Onda vidi tajno neko ovdje. Ne idem nazad, ovdje, nego idem za njega. Pa, jer mi to daje, kako kažem, vremena da se on ne snađe, a da se ja snađe. Tako da kada snađe, ok. Onda ovdje, obila tehnika, počeš i od gledaš i ja se šumljam iza njega. Ok, probaj. Stop. Može? Ima grška. Ono na tam. Tu. Da. Ano. Sad ovaj putnik. To. Još jedno. Meni samo pogled i ostavi ruku ispred. Tu, eto, sad.